održat ćemo ovaj prvu nizu prezentacije koje održavamo. Biće nekoliko prezentacija održanih u samom Pirotu i u njegovoj okolini. Na tim prezentacijama ljudi će moći da dobiju formulare koje će da popune i da čuju koji su uslovi konkurisanja i šta je ono što mi njima nudimo. Dakle, nudimo im grantove u opremi u vrednosti 2400 eura. Njihove obaveze su finansijsko učešće sa 20%, 8 sati društveno korist grada i pohađanje poslovne obuke koje ih HELP organizuju. Ovaj projekat finansira nemačka vlada i grad Pirot.